the abyss with a cut through the front. Imaće što ti ima 20 minuta ćemo da mu ga damo. Ovo je samo da zagrije prste. Tako je, čekamo, evo. Aj, pa ne prodaj, pa zadrži.
ljubim. Aman, aman, Bože moj, što te volim, što te ljubim. Aman, aman, Bože moj. Ja sam ćemo mi, ja ću sutra da mu iznenađenje na platu. Aman, aman, Bože!